Bogu hvala, blagodareći Gospode, evo jedna parica koja je označena sa jednim krstom, da je snimite, zabilježite. Na drugoj poleđini je moj potpis. Dobro, malo ga je, ajde da kažem, ovo, evo, vidi se, inicijale, NV, moj, znači Nebojša Vujić. Eto, u ovom parčetu česnice nađena je ta parica, ali nije samo stvar u ovoj parici. Evo, ove godine darodavci jednog zlatnika koji je težine 2,5 grama je Dom kulture. Ja im se ovom prilikom zahvaljujem, a Jeleni čestitam, neko je sretno, Bogom blagosloveno. Izgleda da ove godine će sreća da je prati na tom, da kažem, materijalnom planu. Pa neka je ona živa, zdrava i Bogom blagoslovena. Jer evo, kao što je i prošlih godina, tako i ove godine, svake godine pri našem hramu uvijek bude jedan dukat, hajde da kažem, unutar same česnice, pa kome zapadne koga nađe, ali eto, Božja volja je bila da to budeš upravo. Evo, mi da pitamo Jelenu, Jelena, šta tebi znači sada ova parica? Se negde vratila ona detinjasta sreća i ushićenje, posebno na ovo veče? Pa, pošto često dođem tu, meni više znači, ta duhovna strana toga nego materijalna, i naravno da vraća, ali mi jako prije što, eto, od svih tih ljudi je Bog valjda odabrao mene da nađe. Da li je ovo prvi put? Pa jest. Jeste, čak i kući možda ne dođe kod mene. Neka je onda sa srećom i nek ste srećni cijele godine. Puno hvala.